Program mera je odličan, znači za sve vidove poljoprivredne proizvodnje, obzirom da sam ja i agronom opšteg smera, pa poznajem sve te grane poljoprivredne proizvodnje. Grad Pirot je jedan od retkih gradova i lider je u Srbiji po korišćenju tih subvencija i po izdvajanju, novčanom izdvajanju. Znači, počelo se sa nekih 500.000 dinara, a dostigla se sada cifra od 50 miliona dinara za sve vidove proizvodnje, što je jako dobro za našu individualnog poljoprivrednog proizvođača, gde oni mogu da ulažu i u opremu i u mehanizaciju, apsolutno u sve vidove proizvodnje. To ćemo se truditi u narednom periodu da malo i poboljšamo, da oslušnemo teren, da vidimo šta njima treba, naravno i da kontrolišemo one koji su već dobili ta sredstva.